Mi danas obeležavamo Svetski dan dece obolele od raka širom Srbije u više od 30 gradova. Pirot već petu godinu za redom podržava ovu akciju i nama je mnogo drago, jer Pirot jeste jedan od najjačih gradova što se tiče podrške, ljubavi i interesovanja ljudi za ovu akciju. Slogan ove godine jeste: mnogo je važno da zagrliš snažno, jer verujemo da ljubav je stvarno najjača i leči maltene kao terapija. Ove godine se okupljamo u Pirotu, imamo bogat muzički program za decu i odrasle, imamo podršku kickboks kluba Crna Kobra, biće jako interesantno, očekujemo Piroćance na trgu kao i svake godine. U jedan tačno puštamo balon podrške u obliku srca za sve mališane koje se trenutno leče, za one koji su se izlečili i za one koje nažalost nisu više sa nama. Mnogo nam je drago, ove godine cilj našeg okupljanja jeste izgradnja nove roditeljske kuće u Beogradu. Ovaj projekat je jako važan, moramo naglasiti da je jako važan i za Pirot i za sve gradove, jer roditeljske kuće pružaju pomoć deci koja nisu iz Beograda, već deci koja su iz unutrašnjosti, i za vreme lečenja i oni i njihove porodice im se pruža pomoć oko smeštaja, oko prevoza do bolnice, psihosocijalna podrška. Znači, ova roditeljska kuća je stvarno velika stvar za svu decu koja se leče. Mi u Srbiji imamo 5 roditeljskih kuća, 3 u Beogradu, 1 u Novom Sadu i 1 u Nišu, i nadamo se da imamo i ovu 6. Kako mogu građani da doniraju za izgradnju? Postoje nekoliko načina, stvarno puno načina na koji ljudi mogu da pomognu i da se uključe. Evo, jedan od načina je na ovakvim akcijama da priđu našem štandu, da doniraju ono koliko oni mogu, da izaberu nešto od našeg promotivnog materijala, mogu da pošalju poruku SMS na 1150, mogu da budu naši volonteri, mogu prosto da šire Nurdorovu priču, jer jedna od najbitnijih stvari jeste podizanje svesti o malignim bolestima kod dece i o njihovim problemima i problemima njihove porodice.